U okviru ovogodišnjih susreta sela, sinoć su meštani Niševca bili domaćini udruženoj ekipi Crnoljevice i Manojlice, a zahvaljujući pogodnim vremenskim uslovima, takmičenje je održano pod vedrim nebom u školskom dvorištu u Niševcu. Na početku kulturno-zabavnog programa, takmičara i publiku pozdravio je narodni poslanik Milija Miletić. Kao što vidite, kao i prošle godine nastavlja se susret sela. Po prvi put posle 27 godina Svrljeg ima svog predstavnika u Skupštini Republike Srbije. Ja vam obećavam da ću se zalagati za našu opštinu, za naša sela i nadam se da ćemo u narednom periodu mnogo lakše neke stvari poboljšati nego što je bilo do sad. Ali svedoci smo da priroda daje i uzima, svedoci smo da u prethodnom periodu imali su velike poplave, sada se dešava ovaj problem sa kišom, tako da ide sve teško. Ali ja sam siguran da će vlada Republike Srbije na čelu sa našim premijerom Aleksandrom Vučićem uspeti da reši sve probleme, a ja kao narodni poslanik uvek ću biti na listi i na strani naših ljudi koji žive u Svrljigu. Siguran sam još jedno da Jelena Trifunović kao predsednik opštine Svrljig imaće snage da nastavi ono što smo mi radili ranije i da bude još bolje. I zato još jedan veliki pozdrav svima koji ste tu, da u narednom periodu svim srcem idemo napred i da obezbedimo bolji život svima koji ostaju da žive u našoj opštini Svrljig. Prisutnima se obratila i predsednica opštine Svrljig Jelena Trifunović. Evo, kao što sam obećala u selu Prekonoga, večera sam neutralna za razliku od tadašnje takmičarske večeri kada su nastupala selo Plužin i selo Prekonoga. Evo, sada sam neutralna i neka volju pobedi. Takođe počinjem da verujem da i više ne želim ni ja da se pojavljam, jer kad god sam došla na otvaranju, pala je kiša. Ajde večeras bar da razbijemo maler i da do kraja programa ne bude kiše, da vas posluži lepo vreme i da se lepo provedemo, a onda da se svi zajedno vidimo i vaše tačke da budu predstavljene na završnoj večeri na Belmužijadi 1. 2. i 3. augusta. Još jednom hvala na gostoprimstvu i vidimo se. U sportskom delu programa Niševac je ubedljivo pobedio svoje protivnike, osvojivši 35 poena i ostavivši udruženu ekipu Crnoljevice i Manojlice bez poena. Što se tiče kulturno-umetničkog programa, stiče se utisak da je domaća ekipa i u tom delu bila bolja, međutim transparentnost je izostala, a ukupne poene žiri nije saopštio, zbog čega su mnogi učesnici nezadovoljni. Ovakva situacija navodi na sumnju u regularnost ocenjivanja i opasnost od kasnije manipulacije ukupnim rezultatom. Zbog sistema bodovanja i prethodnih godina je bilo nezadovoljnih učesnika, međutim, za ovu godinu očekivalo se daleko jasnije ocenjivanje nastupa, koje je ipak izostalo. Snimak takmičenja ovih ekipa možete pogledati na kanalu televizije Laser u sredu u 20 časova i 10 minuta.